Tropske vrućine ovog leta ne zaobilaze ni Srbiju. Kupanje je u Pirotu gotovo nemoguće na Nišavi. Zato je tu zatvoreni bazen, planinske reke ili gumeni bazeni koje gotovo svaka druga kuća u Pirotu ima. Svako od nas traži najbolji način da se osveži. Kako podnosite ove vrućine? Podnosimo ih baš što moramo. Kako mora, ali tako? Da. Kako se raslađujete ovih dana? Pa znaš šta, ja sam sa sela i sad vršao najveću, ali u polje duva vetar i nije tako strašno. I nije teško kad je vrućina ili jeste? Teško je samo u polje vetar duva, ovde gleda nema nigde da mrne ništa. Što se tiče posla, gledam da sve obaveze ispozavršavam pre podne. Na poslu sam, izađem, doručak kupim i posle toga kancelari ili negde neka hladovina, klima. Ima li hladovine? U kancelariji, što se tiče posla, i nema, ali klimu koristimo i rasklađujemo se. Obično se leti, kupamo i gledamo da se tako rasladimo, idete li negde da, na kupanje? Da, ali obaveze su velike, tako da ne postiže se. Vikend jedino kad dođe, ali tako da jedino tad. Zavod za javno zdravlje Pirot, pored provere ispravnosti vode za piće, jednom nedeljno kontroliše kvalitet bazenskih voda u okrugu. U Beloj Palanci voda i dalje nije za piće, a ne radi ni otvoreni bazen jer voda nije adekvatno kvaliteta za kupanje i rekreaciju. Zamućenje posle obilnih kiša i dalje je prisutno. Razlog je vanredna situacija koja se tiče vodosnabdevanja prouzrokovana obilnim padavinama, tako da evo već druga nedelja kako bazen nije u funkciji za kupanje. Pa trenutno voda u Beloj Palanci iz gradskog vodovoda nije ispravna za piće i niti za pripremu hrane. Tako da ljudi se snabdevaju iz alternativnih vidova snabdevanja. Štab za vanredne situacije Bela Palanka je obezbedio i vodu iz cisterni koje se redovno pune i dovoze građanima Bele Palanke. U ostalim opštinama okruga situacija je stabilna, kaže dr. Jovanović. Kontrolišemo u Pirotu zatvoreni bazen Senjak, gde je voda ispravna, znači može se koristiti za kupanje tokom ovog perioda. U Pirotu, u Babušnici i Dimitrovgradu trenutno nema problema što se tiče vodosnabdevanja. Prema rečima gradonačelnika Pirota Vladana Vasića, u toku je druga faza izgradnje kupališnog kompleksa u naselju Senjak. Iz lokalne samouprave ističu da bi već narednog leta Piroćanci mogli da uživaju na otvorenom bazenu.